só vi três momentos no nosso programa, até colocar possível. Vou lá até lá mais, já que ele é muito timor, nem eu gosto de vila, por isso, já não vou. Nem eu, agora não é absoluto, não posso falar pričo, porque se laže. Da. No, odmah je nastavila priču o telefonu u razgovoru, ako se sećaš, samo je nastavila tu priču. Samo nastavila priča to, pošto nije dosobrodovala meni, kao pričat ćemo u kući kad dođeš, ne, nego ona namjerno vidjela se da je neko snim, namjerno pred kamerama to uradila. Zašto na tebe tako budem? Ne znam, iskreno ti kažem ono... Je tako bilo duve? Ili je to samo sada? Nije samo sada, ono generalno mene pravi ludom da ja, moji izbori su kada su katastrofani, da sam ja ovako, onakva, tako da generalno mene pravi ludom. Sad misliš, da li je cijela priča i to ludilo nastalo zato što si ušla u vezu sa Bojanom? Da li ona bi tebe možda i podržala da ti nisi u vezi sa Bojanom? Pa, ne znam, iskreno ti kažem, vjerovatno da bi, ali ne znam što bih rekla, iskreno ti kažem, sve mi je to čudno, saznala sam neke stvari da moj brat uopšte, kada je pisao to četvrtku za rođendan, da uopšte, ovo nije njegov rukopis, niti nije on pisao, nego se to moja majka uradila. Nakon toga meni se moj brat zove me i... Ona kao to nije znala, jel, sve će ti kada se to potrebu s mene, kada to je majka napisala, to si uvijek. Tačno. Ajde, pusti me na miru. E, ovako, da. I nakon toga, kada je sve to krenuo, kada sam ja došla kući, saznala sam, oni nisu ga njega doveli da ja njega vidim, nego su godili kod babe, tako da ne znam što bih rekla. Moj brat je sve vreme gledao kako ću ja da ispadnem i on je probudnjava majku i on je zvao. Nakon toga su njega odveli kod babe i dede, samo da njega mene video da išta ću ja da uradim. Šta ćeš ti da uradiš sada? Gde ćeš ti? Ja sam opet rekla, ja se nikad nisam odrekla, oni su meni odrekli. Samo zato što sam zaljubila u žensko osobu, zato što se mene pozvolela. Mada, istično ti kažem da ona meni ne veruje sada neke stvari, to meni apsurdno, apsolutno, da sam ja, pored svega toga što se meni desilo, stalo uz nju, stojim uz nju i stajajući uz nju što god bilo. Ona ima pravo na sve mišljenje, naravno, da ja njoj pokušam da ja nisam tolerantna, da ja ovaj pričam zapravo sada kako jeste. Tako da vidjet ću šta i kako, rodno će možda slegne ta situacija i sve. Se vraćaš kući, jel si ili tvoji roditelji tebe primaju da budeš kući? Ne, naravno da ne. Gde si bila ovdje? Prvo večer kada su me ostavili u studiju, bila sam u Stefani. Čekala sam Bojanu, nakon toga smo Bojan i ja otišle... Što ti pitao malo koje malo što? Gde će ona to stavljati? Ne, što ti pitao, da li je majka? Ja to znam i ona sad pravi ovu priču kako majka se meni nije javila, kako majka ne vidi. Ali pričaš ovo je to. Što ti poslala majka poruku? Poslala malo poruku. Poslala malo poruku. To možda kažeš, što nisi rekla da poslala mi je, ja jednostavno sad ne želim, što nisi to rekla? Što pričaš pri čoveču? Rekla je majka poslala poruku. Šta radiš ti? Pitam te. Šta radiš ti? Pitam te. Šta radiš ti? Pitam joj te da sada ili? Umukni sad da kad ti kažem da umukneš. Da umukneš sada, da umukneš! Jeste jasno sad? Ti majka poslala poruku. Pokaži nam poruku, mislim, ako je napisala si bolesnica, onda kao okej, možda je to htjela zbog medija da prećuti, kao da te ne ponižava. Da, ako budeš u teškoj situaciji, ako te ona ostavi, znaj da možeš dođeš kući. Bolesnica? Znači, možeš dođeš kući, ako te ona ostavi. A šta je to, je to poruka? Dobro, okej, to je podrška majke u ovom trenutku. I šta je bilo? Ti možeš da ti majka nije poslala poruku? Pa nije na taj način. Pa ne možeš da praviš totalne monstrume roditelje, ako su to. Ja su to. Ja su monstrume. Ja sam rekao da ću odgovoriti, kad budem odgovorila, ja ću to kažem da mi postavim poruku i pričat ću s njima. Jesi ti malo pre pitala da li se majka? Da. Dobro, i? Što mi si rekla da majka mi se javila. I? Ja kad budem imala htjela da odgovorim na to, da mi se ja ću da kažem. Naravno, pa naravno. Zato moram ja ti poliran. Ne. Zato ja to govorim. Ne. Što sam mi si rekla, ti pitala sad za majku.
Dobro, i... Si pitan, što nisi rekla? Što nisam htjela da što, kad se budem čula sa njima, ja ću da kažem. Što ne kažeš, odgovorno ne kažeš. Ne, kad se budem čula sa njima, ne, sutra je predstavljena da kažem. Ne, gorto majka bude psihopata, skoro da bude bolestica, tebi se to odgovara. Kuži ti zeku za sad. Ajde, tu nam je. Kuži ti zeku za sad. Namano praviš, plavlja, namano praviš. Ne, ne, pričam istinu. Hoće da sad ćemo ovdje, bre! Sad si slagala upravo o tome da ti majka se nije javila. Si ti odvratna. Ja sam odvratna. Nećeš da vidiš šta će da bude. Anđela, evo sad, realno.